Aljka, šta ja radim ovde, bre? Ovo je tvoja godišnjica mature, nije moja. Pa šta ima veze? Šta što ima veze? Nema veze. Otak je kuća, ne mogu, majke. Ne, molim te, nemoj, da ti objasnim samo. Šta da mi objasnim? Šta nije važno čije godišnjica mature, tvoja ili moja, nije bitno, jer ja isto ne znam nikoga. Pa najvažnija stvar je upravo to što je ovo tvoja, a ne moja godišnjica mature. Ti si mi jedini spas, ljubavi, nemoj se da me ostavi. Jesam ja maturirao s tobom? Ne. Što sam ti ja spas? Da ti objasnim. Slušaj, ja ću da sednem ovde za ovaj šank ovde, neću da mrnem odavde. Realno, imamo jednu opasnost. Treba ti da mi pomogaš. Šta? Onako, pošto ja realno se ne sećam nikoga, znači ne znam ni jedno ime, mi moramo smislimo neku tajnu šifru. Kapiraš neki naš znak, neku reč našu. I onda, kad ja ne sećam se ko je to, ne sećam se imena, ja ti kažem tu tajnu šifru i ti onda u tom momentu uletiš i kažeš Ćao, ja sam Andrija. I onda će ti jednako logično da kaže Ćao, ja sam bla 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 bla. I onda ću ja znati s kim pričam. Molim te. Molim te, ajde, koji će da mi bude šifra? Ajde. Gangnam Style, evo nek' se to bude. Sad sam to čuo. Ćao, kako si, Anđeo? Op, Gangnam Style! Ćao, ja sam Andrija. Ćao, kako su tvoji? Op, Gangnam Style! Ćao, ja sam Andrija. Kako je kod kuće? Opa! Op! Ćao, ja sam Andrija! Uđi ste nego ikada. Šta radiš, bro, žena Bože? Tri put se upoznajem sa ženom. Kako, bro, koji to čovjek ne kaže kako se zove? Kako ti se zovu deca? Uroš i Nemanja. Jao, koliko mi je godina? 12 i 13. 12 i 13? Pa čekaj, ti si u stvari praktično posla. Više sa onim profesorom fizičkog, jel? Jao, da. Sa njim? Ti nisi normalna, te strašno. A dobro izgleda, dobro si se vratila. Suzi! Suzi, pa gdje si? Ćao, gdje si? Suzi je došla, ćao! Anđa, ćao! Ne mogu da verem, to nisam što je 100 godina, vidi kako si, bre, ništa! Znate, te obražim celo večer. Pa sedi, šta radi? Evo, ti vidi kako si lepa, imaš ovu skupu ogrlicu, divno. Hvala, ovo je Andrija, da te poznam. Zdravo, zdravo. Suzi, pričala sam ti. Kako smo sve smo radila, se sećaš? Ti vi ne znate šta smo mi radili. Dobro, vi se možda sećate, a ti nemaš pojma. Mi smo ladno pobegle s časa, to dobro znate, da bi otišao u Novi Sad. Da se sećaš, da izađemo kao u gradu. Tamo, vamo, zezanje. Išli smo autobusom, pošto naravno smo htjeli da platimo kartu, onda nas je konduktor izbacio nasred autoputa, onda je Suzi stopirala. To smo se sredili, to je bilo strašno. I onda ceo večer grad, ovo, ono, idemo. Hotel. Pa smo u hotelu završile, da, čoveč. Ali hotel, pazi, 4 zvezdice hotel, mini bar, otvara se sve, jede se, pije se. Jeste, 400 maraka smo platili, 400 maraka. 400 maraka, jeste, sa karticom tvoje kjeve. Moje mame, jeste. I nikad mu nisi vratila te pare, znaš? Sam ti rekao da je luda, skroz. Ne, stvarno mi nikad nije vratila pare, nikad nisi vratila. Stvarno, misliš? Stvarno, da, dođeš mi 200 eura. 200 maraka, mislim, ako ćemo po tome. Jer to onda sad dođe u stvari 100 eura. Pa dobro, dođeš mi 100 eura, ajde, daj. Sada ti dam? Da, sad. Tražim te cijelo večer, čoveč, izbegavaš mi, menjaš vreme telefona, šta? Ja te izbegavam. Znaš da znam gde živiš, pratila sam te. Ne bojiš isto, imaš ti neki pare možda? Isti broj. Imamo, ne da. Molim? Ne delimo mi tako troškove još uvek. Čekaj, samo da vidim, ali ja sam samo karticu sad ponela. Dobro, ajde, snađi se. Ja te čekam na vratima. Ćao, društvo. Ćao, dečko. Stvarno mislim da je treba da joj vratimo 100 eur. Pa ja mislim da je ozbiljna. Imaš 100 eur. Normalno, nisam ponao. Otko sam ja znao da ti duguješ preko Grčka? Imaš karticu? Ne, imam ni karticu, ali ako budeš tako dogovorila, vađa te prikolje ko svinče, da samo skikneš. Opatite, si videla? Nebojša, kako si mi ti? Ja sam Đorđe. Pa dobro, Đorđe, nebojša. Da imaš možda 100 evra, ti si slučajno pomoći. Čekate na vratima. Znači, tako se to radi, bre. Pa ja nisam znao, ti si stvarno Bog. Vidi. Ti si kraj, majke. Moje. Kako si znao sve unapred? Čim sam video, šta se dešava sa ovom železarom Smedreva. Odmah sam savjetao sve svoje klijente
Da što pre polako, gledeš, polako. Da što pre prodaju sve svoje deonice. Time sam im uštedeo 1000 evra. E, sutradan u novinama naslov, Železara Smederevo propada. Ja sam to, druže, već znao. Svaka čast da ti. Znaš zašto? Zašto? Zato što svaki debil zna da deonice treba se prodaju, šta, kad kompanija počne slabije da radi. Prvično, to je logično. Svaka čast. E, ne mogu, prvi se pričam o poslu, radim 80 sati nedeljno. Ali, ako treba, za nove klijente sam uvijek spreman. Kad rešiš da napraviš neku ozbiljnu lovu, sam mi se javi. Hvala ti, brate moj. E, hvala ti puno. Zamasti ruku. Ali svaka mu čast, brate. Svaka mu čast. Kako on radi? Kako mi je vidio? U njemu, bre. Znaš ti koliko čovek radi, prvo radi puno, drugo, kako on pretpostavio, mislim, to su ti genijalci, ne znam. Baš mi je rekao, pazi, on je prošle godine zaradio, dečko, pazi, kod nas 1 000 000 evra. Tako časno. Ne znam samo da li je zaradio to pre nego što je pobedio na Wimbledonu, ili pošto je pobedio Jordana, ono, 1-1 kad su igrali. Ne znam. E, znaš da mu je nova devojka Paris Hilton? Sinoć smo uvali, u Los Angelesu. Onda odleteo nešto tamo privatnim avionom. Šta pričaš, bre, ti, Bežani? Zar si ti normalan? Johnny, brate, Johnny. Ko veruje Johnny? Sti lud? Ja, bre, verujem, bre, dao mi, bre, vizit kartu, bre, lepo piše, ćevap kod deki. Johnny, kralj, kralj. Kako me? Jo, vidiš žovlicu, pa znaš ti da on sve mi ispričao? Sreće, ma nemoj da se sikiraš, pa svi smo morali da prođemo kroz to. Doduše, mi sa 12 godina, ti nešto kasnije, ali dobro što da već. Ah, kak, nemam ja ni 12 godina. Imam 4 godine. Ja treba da govorim ovako. Ajmo, Anđak, ajmo. Uf, hvala Bogu. Lidija! Ćao! Anđelka! Ja sam, kako ti? Dobro sam, mislim, udata sam, da. Udata sam, da. Super, ovo je Andrija. Čestito. Lidija, drago mi je. Znaš, to je neko koga znaš. Tvoj muž? Ko? Nećeš verovati, Viktor. Viktor Marković? Da, bit će iz našeg odeljenja. Ej, moraš da ga vidiš. Molim vas, nemojte idete. Ne. Sve će ga zovem. Sad ću. Vićo! Vićo! Ko ti je ova što se skida s heroinama? Sirota Olivija. Ma vidiš da udata za tog Viktora Markovića, pa ne možeš da zamisliš, pa ne, prosto je bio opsednut sa mnom u srednjoj školi potpuno. Znači, ljubav je meni visao za vrat 24 sata. Znači, ja kako se pojavim, on se o nekom tu stvori, razumeš, pa mi donosi užine, pa me prati do kuće, pa me prati do škole. Pa na svakom odmoru me osto priča samo, Aružan, Aružan, mukica. Znaš, ono kad ti Bog ništa ne da, neke tegle nosi na očare, pa bubuljiča vroša bio, pa ima protezu, pa ono bilo je kad priča. Ća, Anđelka. Šta je, mene ne poznaješ? Ja sam čoveče, Viktor. Viktor Marković, ti si... lepa si kao i uvek. Ništa se nisi promenila. Je ti ovo muž? Andrija. Ja sam dečko i ja sam lep. 7 godina. Ja, baš mi je, ovo je drago. Meni tako je. Jeste šta, krenuli ste ili hoćete? Aj, ostanite, nemam piću, šta? Ne, ostat ću meni piću. Ajde se. Ej, Viktor, ja. Ej, ja da sam stigla, gužva je strašna. Pa, jeste za jedno piće, a? Može. Godinama sam maštao tebi i sigurno sam 5 godina sebi ono govorio zovi Anđelku, zovi Anđelku. Pa što nisi trebala? A što nisam? Znaš i sama, koliko sam bio stidljiv i plašilo me ono tvoje da se opet ne smeješ. Znaš kako je već bilo? Pa daj, šta ti je bre, pa tad sam bila klinka, ono nezrela, nije isto. Onda sam se zbližio sa Lidijom i ona mi je malo pomogla da steknem to svoje samopouzdanje. Često mi govorila, možda nisam lepa kao Anđelka, ali makar onda čuvam svog muškarca. Hvala. I prijedno svema se gojene si bila sama, u stvari, mislim si, da, sreo sam ti mamu, rekla mi je baš u gradu i tad sam hteo da te pozovem i baš mi je sad krivo što nisam. Kao i meni. Mislim da si mi poslaš sliku, bili bi zajedno 100%. Viktore, mislim da je malo kasno, a? Da, stvarno bi se pričali smo se, baš smo zaskali. Hvala baš. Da. Baš mi je. Znači.
Želiš mi pogotivac, čeče? Možemo nekada se vidimo, nekada odemo svi zajedno na piće. Može, može. Drugo. Ajde. Ćao, Lidija, izvini, molim te. Ćao. Ćao. Da ćemo, a? Ja ću ostanem još ovde. Ne, mogu da kažem samo da Anđelka u poslednje vreme stalno čisti kuću. Anđelka, to nije normalno, ozbiljno ti kažem. Znači ti svakoga dana čistiš čistu kuću. To je neverovatno. Ja ne volim kad vidim da je neuredno, to je to. Pa ne, ali ti ne vidiš sebe, veruj mi. Stvarno? Da. Baš čudno što ne vidim sebe. Pa zato što ti si u ekstazi kad čistiš pod. Razumeš, to nije normalno. Da. To je takvo zadovoljstvo. Kako ti to radiš? Da. Pa ona uzme, pa gle, taj pogled, taj ludački pogled za ona kad vidi pločicu, to ne može da veri. Inače je fenomenalno što ti meni zameraš što ja za tobom sklanjam sve tvoje stvari. To je ma super. Nije nego... Anđelka, Anđelka. Molim. A zašto stalno čistiš? Pa, zato što volim da je čisto. kada obično čistiš? Pa, šta znam, čistim... Svaki dan, stalno. Dobro, mene je pitao čovek, da li mogu ja da odgovorim na svoje pitanje? Koliko je puta mene pitao, pa si ti odgovarala na moje nego? Čistim kad je nešto prljavo, čistim kad mi se čisti, čistim kad dobro, je dobro, nešto dobro. Za... Anđelka, ja mislim da ti se javlja jedan oblik čistačke psihoze. A šta je to? Ozbiljna bolest. Molim te. Dakle, kad god si uznemirena zbog posla, veze ili nečeg drugog, ti počinješ da čistiš i tako ostavljaš te bolne misli iza sebe. U najgorem slučaju, previše čista i uredna kuća je znak panike i nemirnog duha. Anđelka, izvini, šta tu radiš sa mojom cipelom? Pa ne, nešto ste imali, a imate u stvari, još uvek sam sve, molim se. Šta ima mogu sve, jedan. Šta radiš, Anđelka? Sad je u redu. Doktore, šta je ovo? Ovo sindrom ludog hrčka? Šta je ovo? O čemu smo više pričali, šta? Sretni. Super je ovo bilo. Smo gotovi, jel? A? Okej, plati čoveku. Dobar dan. Danas ćemo pričati o jednoj vrlo zanimljivoj temi. Da li se vas dvoje borite za moć i kontrolu? Da. Ne. Anđelka. Šta je? Malim te. Šta moliš? Pa ti, ženo, samo šta želiš u ovoj vezi je da budeš u pravu. I to je to. Pa šta je ti isto? Pa zato sam rekao da. Što si rekla ne? Pa zato što nisi u pravu. Ne znam što je smiješno, ali ja sam zaista u pravu, jer vidite, ja ne želim da sad kao želim da odlučujem, eto tek tako, nego znate kad prosto znam da sam u pravu. Žene, moj doktor, žene. Što, nemoj da me upoređuješ sa drugim ženama. A što im hoće da te upoređujem? S nosorozima. Doktore, žene, generalno, a posebno ova moja, znači ona bi volela nekako da mene postavi u jedan ugao i da onda se ja ponašam kako je ona to zamislila i da onda ja budem neki čovek koji bi njoj bio... Dobro, Andre, mislim, ja to vama ne mogu objasniti. Andre, mislim... Ti ne možeš sebi objasniti. Ja bih baš volao da mi objasniš to što si rekao. Ja isto, evo, baš bih volela. Evo ovako, doktor. Ona se zaljubila u mene ovako kakav sam ja. A onda kad smo mi počeli da se zabavljamo, ona čini sve da sve to što se ona zaljubila potpuno poništi i da ja postanem neki drugi čovek. A kad ja postanem taj drugi čovek u kog se ona nije zaljubila, onda će ona početi da gleda druge muškarce koji su sada onakvi kakav sam ja bio kad se ona zaljubila u mene. I onda će početi da gleda u njih. Jel me razumete? A ja to neću da dozvolim. Me shvatate? Jer tako, Anđelka, jesam li u pravu? Nisi. A zašto, Anđelka, zašto? Zato što sam ja u pravu, mislim, ne znam zašto on priča o nečemu o čemu samo ja znam, mislim. Jednostavno. Nema, to je. Nema. Šta, ajde reci. Ništa, bre, sve okej. Čekaj, borit ćemo se, Anđelka, veruj ti meni. Uf, veruj ti meni. Čera ćemo se još.
U čemu je problem? Recite. Ja ne mogu ovako. Nije. Molim vas da zamenimo mesto, da se vratimo na naše pozicije. Pa, izvolite. Hvala. Koliko mi je lakše, bre. Ovo je nevjerovatno. Ja sam potpuno... Ajoj. Jer ja ne mogu, ne znam govorim. Bilo je nekako čudno. Ja sam došao s namjerom. Ja sam došao s namjerom, bukvalno da joj svašta kaže. Ne može da kaže besede. Znači, došao sam s namjerom da kaže... Zašto ne učutkaš? Vi to od mene stalno učutkaš. Nemoj da me učutkuješ, došao sam da kažem tvoj problem. Kao da je neko žeton ubacio i ona samo da. On ne sluša, on ne čuje, on ne osjeća. Ona ne razmišlja, ona repetira. On mene ne može da... Ona ne razmišlja, ona repetira i puca svojim rečima. Ona kad priča, ja slušam kod da neko streljio. Ma daj bre čoveče, stavim nekada znaš. Kad me zove telefonom, ja se prepadnem. Ja rekao, on to je svaki put ludilo. Da, ja njega da pozvam, meni nikad ne poslušam. Ona meni poslušam. Jeste li sagradili zamak? Sagradio sam ga. Ali ga voda odnala. Au, žao mi je, baš mi je žao. Isterali me iz vrtića, kažu da sam manijak. A ne znaju oni ništa. Hvala vam, za danas je završeno. Dođite sutra u isto vreme. Pa da ostane još 2 minuta sam. Ne, dovoljno. Hvala. Doviđenja. Dobar dan, doktore. Dobar dan, doktore. Izvolite, sedite. E pa, ili... Šta radiš dobro s tom lopaticom? Magarac jedan, vidi ga. 40 godina imam, tad je lopatic. Pa, jesmo poradili? Sam se... Pa je bio kod vas ovdje, ne? Da. Bože moj. Pa dobro, to je moj posao, to. Doktore, recite mi, molim vas, da li vi koristite i da li upražnjate, da li možete da se bavite psihoanalizom, odnosno hipnozom? Mislite, da li neki psiholozi koriste to? Da, u nekim prilikama, da. Pomažu u lociranju trauma iz detinjstva i da se prevaziđu neke podsvesne blokade. Aha, pa da li bismo to mogli da... Ja bih to voleo da... Hipnozu te pravi? Da. Jel može to? Mislim, jel vi to radite? Ne. Ja nemam talenta za to, znate. Niti me interes uopšte hipnoza, ali ako vam treba ta vrsta pomoći, mogu da vam preporučim kolegu. Može, molim vas. Izvinite, a šta te muči? Nešto iz detinjstva? Hoćeš da saznaš? Ne, važno sad, ne mogu sad. Pa čekaj, pa doktore, možemo da pričamo o tome? Recite, slobodno. Šta želiš da saznaš iz detinjstva? Šta te muči? Pa to je moj problem. Dobro, pa treba da se ljudi bave prošlosti, ili tako, doktore? Pa slobodno, recite. Da šta želim, neće to da utiče? A ne, kaži. Doktore, ja kad sam imao 5 godina, moj otac je meni došao kući i poklonio mi džajin dres sa potpisom koji je on dobio. I ja ga negde stavim i ne mogu setim gde sam ga stavio. Pa sam onda mislio da... Šta je smešno? Pa dobro, pa šta sad s tim što ne možda nađeš neki dres? Taj dres sad košta 5-6.000 evra. A kako ste rekla, se zove kolega i ovako možete i broj telefona, samo adresu, šta god da imate da zapišem. Bože, jadna Marta. Misli da joj se to dogodi. Koliko su rekli da će da bude u bolnici? Pa, kažu nedelju dana minimum. Nedelju dana? Kao maler, Bože, maler. Šta ćeš? Au? Šta se desilo? Zaglavili smo se. Kako smo se zaglavili? A kako? Otvorite! Upavaš! Smiri se, Anđarka. Anđarka, šta ti je, bre? Šta da radimo? Šta da radimo? U bolnici smo čućeno s nekog ovakvog. Kako hoće da nas priču? Ide svako malo, neko gore, dole, šta ti je, brajde, smiri se. Znala sam, ja sam ovo predvidio, sedela sam pre 2 godine, već ima se zagodila. Pre 2 godine. Smiri se, smiri se. O Bože, uvo mi. Smiri se kad kažem. Čuti, bre! Ajde, diši duboko. Smiri se, u redu je, zaglavljeni smo u liftu!
Anđelka, ako nas neko ne bude od glavi, ja ću sigurno da umrem od ovog tvog curlika. Šta ti je, bre, žena Božja? Sos! Sos! To se tako traži. Help! Sos! Pomoć! Pazi, ovo nema sad signala ovde. Šta da radimo? Ako se ugušimo, šta ćemo? Ugušimo se ako ne prestaneš da toročeš ovde. Možeš da uradiš nešto. Šta da uradim, Anđelka? Ne znam, nešto uradi, pomozi, šta stojiš tu? A šta da uradim, baš mi interesuje. Idi kroz ove ovaj ventilaciju, kroz ovaj otvor, ajde, znaš u filmovima, idi gore. Dobro, u filmovima možda gore ne vatam neku ribu, šta misliš na to? Pa i to ima u filmovima, Anđelka. Kroz ventilaciju, ja ovolik idem kroz ventilaciju. Možda ako puno puta pritisnemo... Ništa to, Anđa, ništa to ne pomaže, samo ćeš ga još više pokvariti. Nešto na rijedu sa ovom ventilacijom, znaš? Šta? Ne mogu da otvorim. Ne vredi. Ne znam, nema nikakvu ručku, bre, nema nikakvo dugme, ništa, ne znam kako da... Anđelka, 15 minuta mi sediš na vratu, bre. Ajde, nalazi to, ni crezi dole. Čekaj, da pro... Ne vredi. Ne može, a? Hoće da malo poskakujem pa glavom. Ajde, namesti glavu. Pro, čekaj, čekaj. Znaš da ti služi kog glavu? Može li? Ajde, ajde, ajde. Jo, bre, pa udari me jako, čoveče. Ne udaram te ja, nego ti udaram glavom. Pa ti nisi normalan, bre! Ti si nesposobna, potpuno, bre. Ma čekaj, da vidim što... Ne vredi. Šta je? Znaš šta, makar sam jedno zaključila. Šta? Sve ono što gledam u filmima ljubavi, to je sve jedna velika laž. Eto ti. Ode, ja to nisam znam, bre. Čekaj. Udavi me, bre, ženo Božja, bre! Izvini, ljubavi, molim te, izvini. Izvini, čekaj. Au! Au! Tebi se zavrti u glavi. Sam jedva ovo preživio, Anđel. Ne znam šta je zove. Vrde, mi nisi vrat slomen. Uglavnom, ti se više ne penješ nigde, to da znaš. Si maštala nekada o liftu? Ne razumem šta maštala o liftu. Šta? Ajde, bre, te. Te tu praviš. Svaka žena mašta o seksu sa zgodnim muškarcem u liftu. Pa, mašta ako je taj zgodni muškarac nije dečko. Igramo nešto. Šta? Ajde, asocijacije. Aj. Ajde, ja pogađam. Ne. Spreman? Spreman. Da li si žena? Da. Da. Da li si poznata? Širom svoje familije. Širom familije znači nisi. Stara sam i zla. Mm-hmm. Jesi odavde ili preko? Odavde. Dobro. Čime se baviš? Bavim se mučenjem dečka svoje ćerke. Mučenjem dečka svoje ćerke, nepoznata, odavde... E, čekaj, si stvaran ili fiktivan lik? Pa izgledam kao da sam izašla iz horror filma, ali sam u stvari stvaran lik. Ne. Viš da nema ovog sa ćerkom, bila bi sigurno da je Ranka. Živim u Dušanovoj ulici. Aaa, čekaj, u Dušanovoj ulici živi mama moja, ne? Kretenu, kretenu jedan, kretenu. Kretenu, kretenu. Beži, prima, neću sigurno. A dakle si ti, majke ti? Dobro si, panonski mama. Kretenu, mama. E, aj pusti me. Živi. Ali ja volim, meni je slatko to kad tako pričaš to novosadski. Aj, kaži mi nešto, kaži volim te. Kako? Volim te. Kretenu. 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 Ušte to slatko. Ajde još jednom, ajde još jednom. Neću da ti kažem, kaži, više nerviraš me. Ajde kaži još jednom. Nerviraš me. Ušte mi to slatko nešto. Ajde kretenu. Šta se smeš? Ja ništa, setila sam se nečeg. Čeg? Usre, neću ti pričam. Ajde. No, neću ti pričam, nema šanse, smećeš mi se. Obećavam da se neću smeti. Molim te, kažem, šta? A stvarno neću da mi se... Neću, majke mi. Kad sam bila mala,
Znaš, ja sam se strašno plašila liftova. A plašila sam se zato što sam videla da jedni ljudi ulaze u liftove, a drugi izlaze iz liftova. I onda sam ja sve vreme mislila da je lift neka mašina što transformiše ljude. Bože, gospodin Đerkovi, vi ste tupson. Ti više se smeješ. Ti si lažao, bre. Ja sam tupson, ti si lažovčina. Nikad u životu više ništa neću ti kažem, eto da znaš. Dobro, šta sad? Nikad. Bila si glupo dete, to je... Ma neći, bre, tamo sam. A dobro, ne treba se stidiš toga. Ja, Bože, transformiš je ljudi. Pa ima smisla. Ovo isto kao kad sam ja u kolima i čekam tebe da se ti središ i našminkaš. Isto potpuno. Šta lupiš, bre? Ajke mi, identičan slučaj. Ma koliko se ja drao, nervirao, trubio, ništa se ne menja. Ne razumem. Bip, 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 bip. Šta radiš, bre, šta ti je? Pa trubim kao u kolima, razumeš? Bip, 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 bip. Te vidi, niko nam ne pomaže. Ništa se ne mijenje. Isto, kažem. Bip, bip, bip! Daj, prekini, ajde, prestani, šta se... A što sad to radiš? Šta šta radim? A što sad vičeš kad smo to već sve probali i ne pomaže? Šta je? Jesi ti klaustrofobičan? Nisam klaustrofobičan. Nisi klaustrofobičan, šta ćeš ovde kao u lavu kavezu za to? Ide mi se u WC, bre, već pola satra mogu izdržit. Šta da ti radim sad? Da bi vodotporna ova tvoja torba? Stavi ti moju torbu na miru, ti ja? Ne! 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 Anđe, pomolim te, daj mi tu torbu! E, dam ti torbu! Onda treba mi torbu, izbaci samo sa iz nje! Veruj mi, zato što neću izdržati, bre! Ne, dam ti! Ušorat ću se u gledu! Sram te, bre, biti! Fašisto, bre, jedan! Ja fašisto, ti si malo, bre, ti si primitiv! Ja sam malo u bombe, pa zašto ti suži ta torba, nego za... Životinja jedna, da čovjek možda da šora u nju, ako mu je... Pa ti ovo, slobodno, mislim, jel ovo, ne, ali mogu od nje da napravim džakčić, pa da onda u nje... Pa šta ti, da, daj mi! Skloni se! Skloni se! Daj ka, bre! Skloni se! Joj, majčice, ne, rekao sam ti. Lepo sam ti rekao, jesam ti rekla? Znači, bila sam u pravu, bit ćemo zagaljenje 3 sata u liftu. I ja sam ti još pre 3 sata rekao da treba da vodimo ljubav. Ma šta si zapeo da vodimo ljubav, Bože, pa ne vodi mi se sad ljubav. Tako da se meni vodi ljubav. Pa šta onda hoćeš? Zbog Marfijevog zakona, Ćurko. Kakvog Marfijevog zakona? Majke ti, kakve veze sad ima parče hleba koji će uvek da padne na navazanu stranu? Kakve to veze ima s vašim seksom u liftu? Pa ajde samo se seti malo. Seti se malo. Šta? Kada čekaš autobus malo duže, šta uradiš? Zapališ pljugu i jednog trenutka kad si je zapalio, autobus dolazi i ti možeš da je baciš. Ovde je lepo da smo naskočili jedno na drugo. Odmah bi se vrata lifta otvorila i 20 šokiranih ljudi bi gledalo moje golodupe. To ti Marfijev zakon, bre. Kad počnemo da vodimo ljubav, lift će da proradi. Okej, kvare, ostane, možete izađete. Aaaa, hvala ti, Bože, čoveče, hvala puno. Gde to leto? Gore, levo. Andrija, bre. Dobar dan. Dobar dan. Ja se izvinjavam, stvarno. Ja inače ovo nikad u životu nisam radila, ovo mi je prvi put. Ma ne, morate nas ubeđati, mi onako vidimo preko kamere. Što se ne približa kozu. E, možete samo taj kaputić da mi dodate, molim vas. Hvala. Hvala vam, izvinite još jednom. Ne znam šta mi je, valjda. Andrija, ljubavi, ostala ti je jakna.
To doba paklenih vozača. A? Šlic tam je. Aha.